Mirza Delić sa nama u studiju. Žao mi je što niste čuli šta smo razgovarali dok je išla njegova poslednja pesma koju je izdao, Nek mi se duša rastane od tela. Da. Mirza, dobar dan, dobrodošao. Hvala vam, bolje vas našao i hvala na pozivu za emisiju i rado ću doći svaki put. Prvi put ste sa mnom. Prvi put sa vama. Jeste. Jeste ok, već smo započeli neke teme koje su duboko umne, mogu da kažem. Da, da, ali sasvim normalna komunikacija, kao da se znamo dugo godine. Jeste. Jel smatrate da se to duše prepoznaje ili nešto drugo pitanje? Moguće, moguće. Znači da je moguće. Moguće, da. Ajde odmah, vratit ćemo se na pesmu, ali kad smo već počeli, začeli onako kvalitetan razgovor, ja sam primetila po vašem ponašanju dok ste nastupali i sada u ovim poslednjim pesmama koje ste snimili, da ste vi onako jedan skroman čovek, ponizan, jednostavan i rekla bih dobra duša. Sve isto to, hvala vam na komplimentima. Sve isto to ja ponovio za sebe sad, ali malo prije sam rekao to što nismo snimali. Mislim u ovom poslu da baš nije dobro da budeš tako dobar i otvoren svim ljudima. Mislim da treba imati neki stav, ja ga nemam. A koji je to stav? Ne znam, moraš, ima ta neka doza, ajde da kažem, neke odbojnosti. Da. Bezobrazluka, što kažu, jel? Da, moraš biti malo bezobrazluka. A u kojim to situacijama kada je u pitanju pevanje? Pa ja vam ne znam reći jer ja to stvarno ne posjedujem. Stvarno. Moje je da izađem, da otpevam svima i da svakom ugodim i na kraju i sebi ako mogu, ako ne, dobro je. Kako vi sebi na kraju nastupa ugađate? Pa ja sebe trudim da ispoštujem što se tiče pjesama u toku nastupa i jedva čekam da se sve završi i da onda ne slušam ništa, znači tu pogasimo sve i odmaramo malo. Sa 7 godina, ako se ne varam, ste počeli da svirate? Sviram harmoniku i klavijature sa svojih 7 godina. Kako je došlo do toga? Obično pevači kažu baka mi je kupila instrument ili upisali su me u nižu muzičku. Kako je bilo kod vas? Hajde ovako, znači ja sam bio mali i sasvim slučajno se tu desila neka harmonikica i otac je primijetio i moje komšije naravno da ima nekog smisla. A moj otac je bio električar, pa u to vrijeme se ono razvodile struje po kućama, da jeste, radio komšijama, nije tijelo da naplati i komšija za uslugu kupi harmoniku meni. I tako sam ja počeo da sviram. Je li živ taj komšija? Jeste. Jeste mu zahvalni? Naravno, naravno, živi. Je li vas podržavao taj komšija u toku vašeg takmičenja? Uvijek, i danas dan. Uvijek, uvijek. I kad god se sretnemo i negdje kad me vidi, zove me telefonom, odmah baš imamo dobar kontakt. Bravo. S obzirom na to da smo rekli da ste skromni, jel? Ponizni, ko... Prosto nije to uobičajno, je li tako? I zbog toga čovjek ne ostvari u potpunosti vrh karijere, što se kaže. Slažem se. Jer se kajete zbog toga? Sad ste već dugo na estradi, što se kaže. Pa ne kajem se. Ne kajem se. Ja ne mogu da se promijenim i tako se ne kajem, ali vrlo malo takvih ljudi poznaje. Vrlo malo. Je li možete nekog kolegu da... Pa što ja znam, ja imam par kolega s kojima se družim. Navešću jednog, recimo Adnan Nezirov. Bio mi je u gostima, ja sam rekla, ja bi da mi ti pevaš na svadbi. Pa to možemo... I toliko jedno divno biće. Da. Bili smo zajedno u takmičenju, imali smo i duel. Jeste, i duel. U polufinal imamo i pjesmu, posle snimili smo i neke kavere. Jako malo ljudi u našem poslu s kojima se može družiti. Mi uglavnom nemamo vremena. To je broj jedan. Naprimjer, to neka bude vaš odgovor. Da. Zbog vremena, jel? Pa eto, rećemo tako. Da. Umetnička duša, da. Svirate, slikate. Crtam, slikam. To je sad jako rijetko. Nekad u mlađim danima je bilo baš intenzivno. Sad stvarno ne stignem ništa. Malo sam djetu pomagao oko škole. A šta ste slikali i crtali? Sve živo. Crtavom potrete, prirode, jezera, planine. Jel biste brzo, jel ste onaj, što se kaže, umetnik koji brzo može mene da... E pa ne znam, baš morao malo duže vremena da ostaje. Onda ćemo to... E, onda mi donesite... I trebala bi neka obična olovka. Aha, pa naravno, da. Ja sam navikla na one umetnike, znaš na moru, onako, kad te... Pa to je to. Šta ja znam, jednu glavnu ne oče. Samouk.
Ne, ne liče mi ti na moru. A ne liče, ako ne uče? Ne liče mi, mene su isto crtali, pa nije baš nešto da ličim na sebe. Ajde da pričamo sada o vašoj karijeri. Iako ste tu gde jeste, ja mislim da ste na sjajnom mestu i poziciji kada je u pitanju javna scena, zato što radite. Da. I tekako. Imate dosta pregleda na YouTube-u, fantastičnih komentara i, povrh svega, posle ove emisije idete u Ameriku na mesec dana. Jeste. Znači, direktno završim emisiju, idem na aerodrom, letim za Chicago. Tamo, i odmah, znači sutra dan, letim za, tamo, za Boise, tamo sam na West Coast, Salt Lake City, Boise. Imam, cijeli mjesec sam raspoređen. Mm-hmm. I novu godinu sam tamo isto u Americi da najavim Des Moines. Gdje ste? Des Moines. Mm-hmm. To neki 5 sati od Chicaga. Mm-hmm. Ko ne zna, tačno ima na karti, tamo piše. Mm-hmm. Da. Srpska nova godina? E, ne znam, tad ću se već vratiti ovamo, tako da ne znam gdje ću biti, to treba s menadžerima provjeriti. Za sad što znam je do nove godine. A jeste bili do sada u Americi? Jesam više puta. Mm-hmm. Da. Australija, Amerika, Evropa, ovo. Non stop sam ja na putu. S obzirom na to da vam se Beograd sviđa, da. I da kažete da se osjećate kao u svom gradu. Jesam. Tako je. Kada je u pitanju Amerika i Australija, šta birate pre? Za život biram Australiju, a za posao biram Ameriku. A zašto? Pa ne, nije mi to ni slično, ne znam. Mm-hmm. Radije bi živio dole jer sam bio u tom nekom periodu kad je bilo jako lijepo vrijeme, more, kupanje, mm-hmm. zezancije i to mi se svidjelo. Mm-hmm. Međutim, sad kad odem tamo u Ameriku, tamo mi je zima, hladno je, pa malo tu ne liči jedno na drugo. Pričali smo o poklonima, da. O darovima, zapravo slučajno, ali vi kažete, obično ni ne pitate ljude šta treba da im se donese iz Australije, iz Amerike. Da. Jer naručuju tako obično. Pa, znaju ljudi da kažu, ja donesi mi ovo, donesi mi ovo, toga ovdje nema. Ima slučaje. Uglavnom su to neki prijatelj kažu, možeš im poneti ovo, naravno nikakav problem nije. Mm-hmm. Ja vrlo rijetko nekog da pitam, jel treba nešto da ponesem? Bravo. A vas sam pitao, eto. Jeste, mene ste pitali. Još ne znam šta bih vam naručio. Ima vremena. Ja sam mjesec dana. Tako je. Ne moramo odmah. A onda u sljedećem gostovanju, to šta bude bilo, šta ne znam... Da donesemo kao dokaz da se vidi, ja nisam slagao. Tako je. Tako je. I većina vaših kolega kaže, doneću ti šta ti treba. Naravno. Pošalji poruku. Pa ovi što se bave drugim nekim biznisima, pekari, na primjer, doneću krofnice, nit krofnica, nema ničega. Ništa. Pa povešćemo vas na more, pre mene i Sanju zezali su se, jer obično pevači idu zimi na more. Da, jel to i tvoj slučaj? Jeste. Skoro sam se vratio, bio sam na Kipru, prije toga bio na Malti. Pa kad je kod nas hladno vrijeme, ja idem ga, tražim gdje je toplije. Kad se rođeni? 26.6.81. Jun? Jeste. Je li to rak? Jeste. Je li imate te karakteristike raka? Malo kasnije će doći astrološkinja. Da vidimo pa ja nešto, ne znam, ne vjerujem u astrologiju. Mm-hmm. Ali moguće da ima, ja stvarno ne znam. Kažu da je rak emotivan, razdražljiv. Ja. Kažu. Kažu. A šta vi kažete za sebe? Za sebe jesam, sigurno. Uh-huh. Kad ste posljednji put plakali? Pa ne znam, kad sam, recimo sad kad budem krenuo za Ameriku, mogu da plačem. Je li ima ko da vas prati? Kako mislite? Da vas isprati? Naravno, tu je supruga i sin, uh-huh. On su došli sa mnom, on će da me isprate. Pa ja mislim, ako Bog da, on će doći tamo malo. Pa što me niste upoznali? Baš ste povučeni, skromni. Posle razgovora, posle, naravno. Moli vas i suprugu i sina. Samo sam prošla pored vas, nisam se ni pozdravila. Pa sad smo razgovarali na to, ja sam malo poučen, gledam da to ispoštujemo što treba što se tiče emisije i da idemo. Svaka čast na tome. Meni je drago da čovjek poput vas postoji. Verujte Hvala. Mi, ne treba da se menjate. Hvala vam puno. Zašto? Jer vama je poenta da imate posla. Tako je. I da hranite svoju porodicu i zajedno najvažnije. Napredujete. Hvala. Ovo drugo sve... Hvala. Jeste. I nije važno, složit ćete se. Ne, nije ništa važno. Bravo. E sada, ova pesma koju smo čuli, posljednja, Nek mi je duša, nek mi se duša od tela rastane. Ne. To je pesma od Shamesa, kako ste mi rekli? Pesma je snimljena prije 10-15 godina, sigurno. Zvala se Ne trebaš mi više. Shamesa je to otpjela maestralno, kao i sve svoje pjesme, naravno.
Ja sam otkupio od autora ponovo. Malo smo izmijenili aranžman, jer smo radili sa Grcima. I nije to više taj narodnjački kao fazon. Malo smo približni, malo modernije, malo neki pop narodni fazon, ajde da kažem tako nešto. Dok vi to pričate, meni je u glavi vaša supruga, izvinite, i vaš sin. Verujem da ne biste možda ili biste dozvolili da dođu malo kod nas u studio, sad. Pa ja bi dozvolio, zašto ne? Može, evo da vidimo gde je... A sad ne znamo gde su. Da, gde su. Ako nam je tu naš divni organizator i ako nas neko čuje, neka se pojavi supruga i sin. Koliko sin ima godina? 14. Evo, samo 14. Šta kažeš, kolega? Razvijelova. Neće, jel? Možda su malo stidni. Neće, pa dobro. Jer sigurno neće. Ni sin, ni majka. Daj makar Dekija ovam. Deki, dođi, Deki. Evo, kreće kamerman, šali se sa mnom, ustaje. Jao, vidi, ja očekujem ovako neko dete. Deki, dobar dan, ti meni dobrodošao. Sedi pored tate. Evo i supruga. Ej, evo i su, još što ste me ispoštovali, hvala vam. Sedite. E sad, kako ćemo ih čuti, da vidimo. Mikrofon, mikrofon, sad će Boža, naš dragi, da nam organizuje mikrofon. Znate šta, dok oni ne donesu mikrofon. Ja sam očekivala da je to neko, balje dete. Pa ne znam na koga je, ali van dimenzija. Kažu da kriva rasta ide na majku. Da. Moguće. Visina. Je li vam teško, Mirza, kada putujete i kada niste sa porodicom? S obzirom na to da ja vidim da ste vi porodični. Čoveka, žena će potvrditi to, jel jeste ili niste? Pa to je meni u suštini najveći problem. Taj neki odlazak od kuće, kao nisam sa porodicom. Sve je to okej na neki par dana. Recimo, do 7 dana je podnošljivo. A već preko mjesec dana, mjesec i pol, to je već... Evo, izvolite, kolega. Znaš kako se kaže, sine, dobar dan, dobro ti nama došao. Dobar dan. Je li ti ovo prvo gostovanje s tatom? Pa, jeste. Jeste? Jeste. Je li imaš sremu? Ja da sam pozvana tako prvi put, mislim da ne bi progovorila. Pa, nemam, iskreno. Kako? Stvarno? Ne znam, nemam. Bravo. Koji si razred? Sad kao da pričam sa... Deveti. To mu dođe prva srednja, jel? Pa da. Da. Ili osmi razred, ono kao pre što je bilo, da. A zaboravih ime, oprosti. Dejan. Dejan? Dejan. Šta ćeš da upišeš? Čime ćeš da se baviš? Srednju muzičku planiram da upišem. Jao, ljubi tebe, Jeca. Bravo, mama. Bravo, tata. Vidi, predaj, mikrofon neće više da priča. Peva na tatu? Da, da. Definitivno, mama je antitalenat. Dobro, zašto je mama talenat? Mama se bavi profesionalnim šminkanjem. Mama, kako sam našminkana? Divno. Divno ste našminkana. I vi ste divno našminkana. Hvala, hvala. Ovo je brzinski bilo. E, da. Kako ćete bez tate? Jako teško. Mi smo zaista, baš smo vezani i svo vrijeme provodimo zajedno i baš nam je teško. I svaki put se rastajemo. Rastanci su teški. Da. Jezu, kako je. A zato su sastanci idealni. Da. Da. Eto i mi planiramo za Ameriku, ako Bog da, za neke 2-3 sedmice, pa će vam biti lakše. Mama se rasplakala. Da. Ej, baš ste divni. Ne, nema na čemu. Ja mislim da je ovo i suština njegovog gostovanja, da se pokaže da porodica treba da bude na prvom mjestu. Tako je. To je najvažnije. Kako ste se izborili? Evo, veliko je dete. Mnogo je prepreka, pretpostavljam, bilo. To je normalno. Šta je onda savjet i suština? Pa ništa, treba samo ostati svoj, sasvim normalan, ono kako smo bili prije, da se trudimo da i dalje budemo takvi, naravno. Uvijek ima nekih problema i svega, sve to, ali lakše je kad smo svi zajedno nego kad je čovjek sam. Mama? Pa mislim, dosta tolerancije, naravno, i šta ja znam, sve što ide uz to, razumijevanje i tako. To je to. Nije uvijek lako, ali eto. Jao, što vam je lepo dete. Svaka vam čast. I lepo i normalno. Da. Deki se bavi muzikom, isto ja moram da ga pohvalim. Deki, daj da čujemo malo pesmu. U statu, može? On se bavi kao više rap i to. Da, drugi fazon. To ne može da se čuje, Deki.
Pa može nešto. Ne bi moglo, ja? Ali ima na YouTube, možete pogledati. Kako da ukucaju naši gledoci? Kide. Kide. Kide? Da. A, kao deki kide. Da, da. E, bravo, bravo. A tata, tata, dajte mi malo neku tužnu pesmu. Tužnu pesmu? Za mene, sad tužnu pesmu. Može? Može. Teška neka. Teška baš. Teška baš. Ili vesela? Sve jedno. Jel sve jedno? Šta ćemo reknuti? Ne znam. Ajde, idemo jedno. Ništa mi ne treba, samo javi se. Dani mi prolaze, ne mogu bez tebe, ne mogu bez tebe, boli me raznose, snovi me varaju, sreću ne donose. Kako boli me, zašto ne javi se, tako sam te volio, a nisam te prebolio. Bravo. Hvala. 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 Hvala od srca. Ne znam da li vidite moje oduševljenje. Volela bih jer sam vas prepala, jel? Sa ulaskom nisu u studiju. Nisu se nadali. Nisu se nadali, da. Hvala vam mnogo, porodico Delić. Hvala vama puno na pozivu. Srećan put. Hvala. A i vama za 2-3 nedelje. Hvala. Hvala puno. I budite takvi kao što jeste. Ništa ne menjajte. Hvala. Čuvajte hvala. Se. I vi se ne menjajte. Hvala lepo. Živi bili. Poštovani gledoci, eto, dosta emocija, ali tako i treba da bude kada je porodica u pitanju. Nastavljamo dalje naš program. Naravno, još jedna pesma od Mirze Delića. Istina je. Istina je da ljubav postoji. Istina je da ljubav pobeđuje. Istina je da čovek može ostati častan, pošten, skroman, ponizan i tako dalje.